Eto, dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite, moja supruga odidemo desno, da se tu ne bi da... Kao što vidite, pada kiša. Da, i to jako. Niko dobili, niste iz Zagreba. Tako je, u Zagrebu pada kiša, a naša priderka je kao puna. Mogla nas jedna drugi dan naručiti, a Bože moj. A zašto bi ona naručila kad može, ono, a zna i sama da je su vremenski uvjeti takvi kakvi jesu. I tako, evo da vidite, stvarno je pada kišica, evo sad ćete vidjeti za Gordane, sve je mokro. Evo, mi ćemo jedan selfie napraviti. I kao što je rekla Gordana, mi idemo u Friderski salon. Evo sam Ansa nam došla tramvaj. Dobro, sada ćemo tu čekati još jedan, evo idemo. Evo idemo s onom Janajticom. Da, eto, sad, tako. Da. Pa sad prvo idemo na kavu, u 12 sati smo naručili kad zbizeram. Da. I moramo 2 sata čekat. Tako je, a mi idemo sad u tramvaj, javit ćemo vam se tramvaja i vidjet ćemo se u lokalu. Pa mi se vidimo. Mi se vidimo. Da, smo upravo u tramvaju, nije velika gužva pa možemo snimati. Da, pošto tramvaj ide u spremište i mi idemo u Friderai Rio. Da, mislim vidit ćete dalje vlog do Friderskog salona. Naš prvi vlog kako do Friderskog salona, kako se rodio naš mali sin. Dragi naši, ušli smo u tramvaj, vozili smo se nekako 2 minute, evo ovaj tramvaj koji stoji iza nas, sad ćete ga vidjeti. I sad je kiša prestala. Da, evo sad ćete ga vidjeti, sad upravo bi trebao krenuti. Evo upravo kreće tramvaj iza nas, on odlazi u spremište, vozili smo se nekih 2 minute, tako nešto, eto onda vidite koliko je kiša padala. I to je to. Idemo se srediti. Da. A od gora nas zalijeva vrt. Da. Pa nas malo napo. Da. Dragi Bog misli da smo biljke. Kukuruz. Kukuruza, ne? Tako. Zalijeva vrt, pa onda nas svako toliko poli kišom. Jeste, ljubav, ja kam ti žuriš? Sorry. Jeli? Jo, ja nikak da svoje noge ne usporim. Pa ne znam. I tako, da. Ja malo ne gledam u kameru, gledam pred sebe jer ima svakakvih grančica i nešto da se ne bi izreknula na nos, to mi ne treba sad momentalno da padam kod kruška baš. Da, da. Da bi možda video bio gledam. Da. Da samo na sebi izvedem šalu. Pa da. Ono, vidiš 100 € i baciš. Da.
Znači, na svakih 500 metara vidi 100 eura. Da. Baš. I to je to, ne? Gledamo se kao što vidite. Da, ispred nas je nekakav taksi, valjda Pendička dolazi u dom. Izgleda, eto. Sad ćemo to prekinuti. Eto nas, da, nazad. 5 minuta smo, minutu smo dvije morali prekinuti jer da. Je bilo baš lijepo da snimamo ženu iz umirovljenike. A nismo mi, mi jesmo kanal za umirovljenike, ali da mi za neki umirovljenik u kadru mislim, ono, a... A jesu, da, ali ne da baš snimamo ljude bez dozvole. Tako je. A ovo što vidite iza nas, to je nekadašnji kraš, mislim, i sad je, ali eto, mislim da ga je kupio pivac. I tako. Šta drugo reći, ja sad ću... I miriši fina čokolada. Da. Eto, ne moraš je specijalno, ni njih ne jedeš ti čokse i... Pa da, mogli bi ono imali za čančić, pa nešto... E, ah, radi, to ti je pitanje, ne? Moramo još ići u Kaufland, znaš da moramo za mali čurnić, da. I da, ljudeki, možda danas budem snimao ipak po Kauflandu, boli me više briga. Malo ćemo im i malo snimati. Pa ćemo neke dijelove izvući iz kadra. Da. I tako, šta drugo ljude ki reći? Eto. Eto. Sve je super, mališa je super. Jučer sam s njim ležao na krevetu pored njega, mazio ga, gledio ga. Mališa je dobrica, danas smo isto nešto malo ujutro ležali skupa i onda on mene gleda, ja gledam njega, pa ga zagrlim, pa on mene zagrli, on me capicom pomazi, pa mi malo oko nosika i oko usta kadira i tako, sve u svemu je okej. I tako, sad je s bakom, baka će kod nas skuhat neki fini ručak, zapravo moja mama, da ne mislite koja baka. Moja mama je gore, dolazi praktički od samog rodilišta. Ona je došla 2 sata prije i od tog dana sve do sad stalno dolazi. Nije joj niš teško i tako. Tako da ona sad ti... Pazi! Ovo je brutalno. Ovaj... Ona ga stalno pazi kad mi moramo nešto obavljati i tako, eto. Eto, sve, u svemu se uspijemo obaviti na vrijeme i brzo se vratiti doma. Da. Kad je lijepo vrijeme, vidjeli ste to, to jest vidjet ćete u videu da ga i vodimo u šetnju i sve skupa. Da. A danas je eto tako vrijeme pa ga nismo mogli. Da. Nismo zapravo htjeli da ne dobije nekakvu... Ma da, od kiše i to, tako da. Jedino kad moramo kupiti navlaku za kolica, tako ako se ne da Bog. Slučajno nađemo negdje ovako, da nas dragi Bog odluči posjetit. Moramo gasiti kameru, jer opet je, a možda i nećemo, jer je počela jaka kiša. Ha. Znači, dragom Bogu se ne sviđa što snimamo za YouTube. Naš dragi Bože. To ne ovisi o tebi, nego nama. Mi je mislim šala mala, ne? Tako, moramo se našalit malo i... Tako, eto. Tako. Eto, mi se pomalo približavamo. Našem i vidjet ćemo, ako prestane kiše, pokazat ćemo vam koji je to frizerski salon. I to je to. I vidite nas u zadnjim našim frizurama. Kad se budemo javljali, eto. Da. Onda ćete nas vidjeti u novim frizurama. Da. A do tada mi do se vidimo. Do tada lijepo, da vidimo se. Metnik na dve žlice, 60 i gore. Da ga postepeno navikujem na ovu hranu. Da, to nema smisla da ti ovaj... Pa onda ćemo vidjeti ako vrati još danas. Onda bi morali javiti sestri, da. Obavezno.
i ovoga, možda čak i ona danas onda navrati sumnje, ali sumnjem, ali... A možda se to već događalo pa će znati reći šta bi trebalo napraviti. Mi smo njega deportirali. Mi smo njega deportirali da bi on... To bi se dogodilo kad tad. Jer ono bi je izgubio na kilaži i mi smo ga malo šopali više nego što je trebalo i sa Baby Milom i sa ovim što ubije. Da, to je onda bilo. To je ona kad sam ti ja bio rekao da trebalo to malo isključivati. To je trebalo isključivati da on... Da on... ne znam. Ne znam zašto Jura mijenjala Baby Mila, ono... A dobro, htjela da mi je pomoć. Pa je, da. To je to koje meni terapiju kad se zvrmalo. Ja sam bio na Tvegretolu, od vijesti došao nekakav doktor, vidio nekakve bezvezne nalaze, kaže mi ćemo dati Tvegretol 400 lijeka. Kad se je povedala te dvije tablete, te dvije tablete, različite, miligrama mene je bacio. To može biti, gledaj, to može biti oporno to. Mene je jednostavno bacio. I mene s njim izrušao u ulici i dobio sam kepina. I onda je rekla ova doktorica, ja mislim da je bila špremice, veli zašto ono ako je to uključio, onda je trebao ovu postupenu isključivu. Tako da ova nova terapija onda mjesto staro. I onda staro isključiti kroz. Najviše zagledala i sila. Uče to je. 101. Tako da ovo... Mi smo ga, ja mislim, malo prepostirali na... Malo smo ga. Od njih jedino u ugasno. Tako da ovo... Jer oni baš imaju... Užiš, o tome se radi. Kad sam imao moje cijeli. On se jedan izmučio. Ali on je meni ujutro... On je meni ovako išao. Od sutere, pa je visoko lizanje, pa je prvi. Užiš. Užiš i... Makar sad kad se vrtim u mozgu, on je meni pokazivao na trpici. Znači mi znam mora kako. Mislim da mora kako. Ma bit će on dobro, doći njegov mama i taj. Mi bi se trebali uigrati kao tim. I baku malo ono metnuti u sredinu nas, tako da ona kormilari nama. I da, on, da ona malo pazi na nas. Nas dvoje. A mi pazimo na njega i onda bi to onda bilo super. Tako da to bi možda bilo idealno. Ja mislim da je njega poguralo ovo što je ovih 5 minuta što je stišao danas. Ja mislim da je to njega poguralo mlijeko ovo moje da povrati. Da je njemu to prije bilo... Znaš kaj bi trebalo njemu? Ja ću ti sad reći kako vidim tebe i njega. Ti bi trebala se možda malo više njim baviti, pa recimo ako imaš 3 sata pauze, znači svaki pola sata da mu daš domicu. A onda s ovim uletit on ukra u medija stres, tako da on... Da, ne možeš ga, nije trebali bi vas minimalno 3 puta, svaka 3 sata budit, ali ne možeš svaki pola sata jer onda on postane ne, kako bi rekla, razdražni posebe od toga i neće ništa jesti. Pa ne znam, onda, onda ga trebaš dojit 15 minuta pa ga pusti 3 sata, pa mu onda dati dopunu, pa onda ostavi 3 sata, pa mu opet dati sisu, pa opet 3 sata, pa dopunu. Ono, da imaš svoj kotač koji ti vrti. Znači svaki Ali danas je čuto nekim htio sisati, ja sam mislila da neće. Ma, hladno je.
možda ga je to i potjerao. Kad dobijem kola? Da. To ga je možda i pročistilo. Možda i neće, možda je samo trebao, možda je ostalo nešto u trbušiću još od ovoga, od tebi Mila, i onda se to pomiješalo u solim i zato je povraćao. A vrijeme je užasno. Na nas djeluje, a gdje neće na malo djete. Što on tek dva cijeti? Ali ono, ona boja koju stalno dobila, nije bila crvena. Da, dobro, ona... to je u redu, znači da je stolica u redu, znači da je stol normalno jede se kako treba. Znači da cijeva normalno radi. I popiške se u redu. Da, kod njega se dobro radi, samo treba taj dužu. Morat ćemo malo na prekladu. Samo ga moramo hvatiti dok je miran, da ga staje na... da sisa, onda, onda hoće sisati. Dok je onak razdražen, onda neće ni jest ni sisati, ni živo ništa. Ali ne bih ja sad lijepo počeo dobivati na kilaži, ne bih ja da počne gubiti. To bi ne bi bilo dobro. Ne bi nijavao. Jer ako počne sad gubiti na kilaži... onda smo gotovi oba dvoje da završimo. Reci meni sad, izdiktiraj, kako ste vi prehranu bolnici? Pa razno, neko nije ništa... Dobro, reci mi, znači ne moraš mi sad reći. Bilo je i čušpa za variva, bilo je mesa, krumpira, cikle. A ovako mi gleda sve normalno. Pa bio kao nešto kao pileće ujušak, jedan put smo imali samo dosta povrća unutra bilo. Bila je cvjetača, bila je mrkva, bio je grašak i rijetko je pravilo kao juha. Više kao juha nego kao... da. No, onda smo u jednom trenutku za među obrok počeli dobivati jogurt između ručka i večere. Kakav jogurt? On je malo u čašti, da. Govore i tvrde? Ne, tekući, da se mogu piti. I kruh iz njega, naravno. Ne, ne, to je tekući, samo ona koju ti vam mogu uzeti, nije ovoga. A ti nisi jela kruh? Ne, ja sam samo ovaj popila. Kontrola, vidi da su nekisni. Znaš kaj si ti probaj, kad imaš tekući jogurt, ti su koji... ovaj, kaj mi je kaj. Uzmi si mali senjorić, ako nemaš, imaš ono malu limenu kosu. E, i unutra se toči jogurt i da će se kupiti. Pa na trgam, kako unutra pojedem onako žlica. Tako da. Pa sad mi to niš. Da, nije, dobijem do normalno od ciste u komadu 15 minuta. Pa gledaj, 5, nešto bitno da nešto imam želiti. Onda s tim bi dobijemo na vrijeme da tamo u roku 3 sata napravimo ovaj. Da između spavanja i jednog obroka ovoga dohrane ima bar jedno jedan po cisa. Samo kad se ovoga, samo kad se sam probudi, a ne da ga mi silom budimo, i onda to djeluje na njega tak da ono, da postane nervozan. Čak i da neće ništa ono. Ni pit normalno neće, ili neće, neko kad sam ono, sinoć kad sam radila, normalno, kad je bio Mira, normalno je popio, nije ono naglo pio, onako. Na budicu da on kad naglo povuče njemu se to zaleti i počne. A mi počeo... a znaš kaj on sina što pravi? Znači ono kad sam ja otišao, kad je rekla mama vodi sad ti, ja sam otišao bez mobitela. I on je bio ono... i ovak ima rukice, vrlo, i stane.
Ja on dođe njemu i pa njemu se sretim. I onda se ja njemu ovako ručim. I onda on mene gleda i onda zaspa. I ja uzmem mobitel, radim i ništa, ono spava. I jedan put, bogalo. I ono neću, tata, eto, mi, tata. Hoće tata uzeti. Onda se smiri i onda jedan put opalio igračku. Onda sam ga na hranju i onda on opet meni zato ovako se namutnio, tako mi je sjedio. I on je ono, ja gledam ono, tu mu se pijeni. Tu mu se pijeni. I vadim dudu. I on je nekako ovak se došli, ja brišu se, ja kažem ne Ivan. Evo tata briše, tata briše. Ja obrišem. I počne plakati. Ja njemu dudu opet vratim. Od tu susa do kraja. I on spava. Ne Ivan, neće mi spavat. Ja njega dignem. Ovako, glavicu držim, tako. Glavicu držim. Ko trak to, znači. I tu je tu, i on, onda je on zaspao. E onda sam ja zaspao. Zaspao sam zajedno s njim i onda sam ja na jedan mobitel došao mi poslao Helene. I onda sam ja tebi, ja ću mi ići spavat od ono. I onda kad si ti bila u kuhinju u sporavku, ja ti njega uzmem i spustim ga niz u kinder me ovako ovako. Ovako ga spustim lagano i onda sam mir Ivan, ja ga pokrijem onom detetom i Ivan i onda je zaspio. I onda sam ono, kad si ti bila u krevetu, ti si radila nešto u mobitelu, ja njega vidim iz svog čoška kako on otišao niz i onaj dio. Ja ga maknem, opet sam malo stresao i tu motoriku iz, tako bi rekla, razvijenja. Pa to će proći sa vremenom, te trzaju, ono onak, sa rukicama nekontrolirano. I iznenadio me čak, ja kad njega presvlačim, on se mišlja, ne znaš, onda on gleda ovim osjećima. I smala se na smješka. Znam se čuješ. I ono pred jutro, ne znam, ja se tebe bojim, mame, koga, tebe kad vidim, ono, ja s njim nemogu ništa. A kad smo jedan dvoja, ja kažem ima ne smiri se, tata presvlači, tata će odmah, tata radi brzo ono. I onda on kužiš, stane i da mi se lijepo i onda ja povučem vozić, zatvorim ga i onda se smiri. I onda da, jednaka je Dudu je sad počeo sam čigurat usta i to mi se. Ja ti njemu vjerujem da ću mudat Dudu da ću ja. Onda ću. Gledaj, sad imaš ono svoje. Tako da... Ne samo sam gledan, ne samo sam gledan, sve mi sam gledan, sve. Ne, tako da ono, to me... Boži, boži. Ne, boži, boži. Jednostavno kažem. Ma, bit će to dobro, ne boji se. Tako da... Kad bi ja znao, pa da odem nešto kao svako, i ću sad se vidjeti. Jedan bi se mogu suziti. Mislim da ona cesta glavno vodi do Kaufmanca. Ne znam da li ima Rizola. Znači,
razmišljam da ja imam te album je vidjet sad među prijateljima ili nije. Nije to. Nije, svi. Kako je to vanjko? Ivana. Nisam imala uključen internet, pa nisam vidjela. Da. Pješke idemo. Ne bih da se to može, ne bih.
kruh, ne moramo ni lati s kruhom maksimalno. To je ravno 50. Pa da ima 50 ili neko. Možemo probati ali sad. Mislim, kako god ti hoćeš. Pa možemo, me dok se budemo vraćati, idemo na tramvaj pa do Dubrave pa jednu stanicu pa tamo na onaj, ne kaj, ono tamo dole na Branimirovoj. Da, onda tak možemo. I par metara pješke otići i gotovo. 1100. Samo uzmemo te maramice i za svaki slučaj bi bilo za debimil ako bi bilo potrebno, ali mislim da ne. Ako mu sad smanji i pokaže da je dobro, da ga privikao. Da, to mi je bilo. Moje da najbolje. Ovdje 600, ovdje 150, 700, to ti je skoro 2000 eura. Možda opet danas bude se javila u nekoj doba sestra pa reci šta je bilo pa pita i za savjet. Šta napraviti. I reci da smo smanjili dozu, da nam je prvo to palo na pamet, da ga polako privikavamo na novu pravu. Da, to je drugi proizvođač, a ovo je drugi proizvođač. Možda smo mi trebali automatski smanjiti. Automatski. I onda ga mogu malo dizat. To bi bilo i ovo. Dobro, da, 60 je najmanja doza, ne možeš manju kosa. Dobro, ali 60 smo držali najmanju. Sada da mi kaže, sad vremena, 10 minuta tu pokače, hvatite, drugače sve, evo ti sve, samo da mi 10 minuta pokače. Da smo srtice po srtice povećavali, 60 pa 70 pa 80 pa 3 tjedna, za 3 tjedna dođeš za 90. Ne bi, ja bi ga na 3 tjedna držao 60. Ono brže 3 tjedna, a od 3. do 4. tjedna mislim da ti je 3. 4. tjedan za 60. Već 90 i već i više od 90 za demo. On to ide po tjednima, kako on po tjednima raste. Da, ali kako su onda oni zamislili, ona mala je koliko, jer ima 200 ml? 125. Ona mala. Da. Pa kad gledaš u onaj aparat, te radi sterilizaciju. Sterilizaciju je 200 ml. Okej, to je onda toliko. Toliko. Da, ali dosta ti radi na bazi ovoga... Dobro, pare, da. Na bazi pare. Da, istina. Istina, istina, da. Sada ti meni govoriš, a zdravim se od tebe? Da, da, ne. Isto, ljudi, vidimo se vidjeti što mi vidimo. Tako. Eto, dragi naši, mi smo izašli iz lokala, još smo malo ostali i tako... I za šišanja idemo do Kauflanda kupit ove vlažne maramice. Jeftine su, ha, jesu i nisu. Ako još jesu na akciji. Da. 46 kuna su još u kunama, kažem inače su 600 eura, tako da ono, a dobro. U pakiranju su 4 pakiranja. Od 56 komada. Da. I dobre su. To su violetine maramice, one dabar za dijete, za bebu. I eto. Ako znate ono mali slonić je nacrta na njima u jednom kutu. Mi idemo u dobro ili smo mi? Idemo. Misliš? Da, znam da idemo. Pa dobro. Pa dobro. Kad ti kažeš tako, onda nek bude. I tako.
Koga? Dakle, ti forsaš u brzini? Eto. Joj, kak sun se piče. Da. I tako, mi pomalo. Stižemo? Stižemo i tako. Hoćemo malo čekati gdje smo u 12 sati naručeni, ali dobro. Da. Malo ćemo. I tako, evo sad ćemo vam pokazati iz daljine o čemu se radi. Eto, dragi naši, mi smo gotovi sa frizerskim. Eto, šta drugo reći. Gotovo. Evo, gotova sam i ja, evo šišano. Da. Sve lijepo sređeno. Da. I idemo sad prema... Idemo prema Kauflandu. Po to kaj nam sve treba da kupimo. Da, i idemo doma. Da. Idemo doma ka kućici pjevajući. Da. I tako da nas sin dugo ne čeka, mi ćemo se probati požuriti. Da. I tako da probat ćemo možda, ne, zapravo neće ovaj put snimati ništa u Kauflandu, da vremenski puno ne trošimo i to. Ali eto, za idući put nešto budemo počeli kemijati, imat ćemo i svoje majice, to je već u planu, imat ćemo i šali se moramo već raditi jer smo obećali jednoj familiji iz Njemačke da ćemo im vratiti jedan dug i mislim dug, ono, poklon, da, znate kako se kaže, lijepo je primiti, ali lijepo je i darovat, ne, da. Tako da ćemo mi sad probati se probati tu, ja mislim da je to ta cesta da ne idemo skroz van pa unutra. Ajmo probat skroz tamo, pa ćemo vidjeti možda se možemo suzbiti negdje. Pa će nam biti lakše. I tako, odigo ga tu bliže meni, tako da. I tako, bilo nam je lijepo u frizerskom. Evo vidite, Gordon, napravo moju suprugu sa novom frizurom. Bacit ću vam slikice, možda poslije vidjet ćemo. I eto, šta drugo reći. Da. I to je to. Uglavnom, malo smo duže čekali, nije bila... Malac je dobro, mama mu je dala manju dozu i sve, hvala Bogu, sad je dobro. Probat ćemo mi ostati na toj dozi i manje mu davati, a više prirodnog mlijeka, onda ćemo mu to fakat napraviti. Zato se zove dopuna, prehrana ili nešto, pa ćemo to probati tako. Eto. Da, samo toliko sad da se privikne na... Da. Je on povremeno sisa, ali više jede tu dohranu pa se sad naučio na to. Da. I na dobro, pojede i moje ono izdojno što izdoji mlijeko. Moram paziti da mi se ne naprave začepe kanali i da mi se ne naprave one mliječne grudice u dojkama, tako da to moram izdajati stvarno redovito. I... Da. On povremeno sisa, ali danas je evo u komadu 5 minuta uspio uhvatiti i posisat koliko je mogo. I to ga je vjerojatno protjeralo da je imao, da je povraćao je malo. Da, malo je povraćao. A sad ćemo vidjeti, nadam se da se ja nisam zagunio. Sad ćemo tu probati nekako izaći van. I otići do Kauflanda. Ali dobro, malo to što je povraćao, sad je se smijenio želodac. Čekaj sad da vidim ja to mogu van pred zveknut, mislim da je to ta cesta. Malo da ja vidim kako ona ide, mislim da se ona proteže. Mislim da. Odi, to se ono tu negdje proteže. I tako, i sad je dobro, evo, upravo smo saznali, upravo dok sam ja bila na šišanju, zvala je baka. Ja sam zvao baku da vidim, aha, da sve je okej, okay. Odi si mi ljube. I rekla da je, znači sad je smanjena doza, mi smo mu dali onu punu dozu kako je jeo prije Baby Milk. A nismo
ga počeli privikavati polako, postepeno. Da. I to je valjda to izazvalo. On je prije, to, prije nego što je pojao dozu hrane, isisao. I vjerojatno ga je to potjeralo da povrati ovoga. A valjda mu je ostalo još od... Je još jučer imao jednu ili dvije doze Baby Mila. Prije nego što je počeo sa novom hranom. Da. Ćemo vidjeti, mislim da se to nije može izbiti. Da ne idemo sad kroz Maksimirsku cijelu pa onda unutra i... Mislim da se tu ne ide, da. Sad ćemo vidjeti. Ja sam se tu nekad biciklom vozio, pa od prilike bi to tu moralo negdje biti. Tak da... I eto, to je to. Da. To je to, dragi Bože. Nek nam je na pomoći da njega uspijemo ono, da je zdrav i da, da normalno papa i za koju godinu da je... da može s nama neku papicu papat, naravno, morat ćemo se i mi ovaj prilagoditi njemu i to sve tako da on... Pa dobro, dok zubići počnu, to će pa biti... Pa da, istina, da. Ovo je glavna cesta. To je ta cesta koju sam tražio. I mislim da ona... Evo je, tamo idemo. Evo nas na Branimirova, idemo laganini prema Branimirova, ljudi dragi. Evo koga ide uz mene. I tu ćemo se sad naravno popesti prema Kauflandu na Branimirovoj. I eto, dosta je vruće i tog svega. Toplo je, iako da. Je po, ujutro padala kiša, sad je opet zagrijalo. Mi čak smo razmišljali da ne bi danas snimali, mislim mi videa imamo i ono čak sam se razmišljao da danas neće biti ništa od snimanja, da ono mako pljusne, pljusak kako ćemo to sve izvoditi i snimati sve, međutim eto... Poslužilo se. Da. Tako, ali dobro, nije meni... Ali poslužilo se. Da, nije meni prvi put da, sam, da ja snimam po kiši i to snimao sam ja i po gorem vremenima. Tako da, ovo je samo, kako se kaže, uvertira u nešto, tako da, eto. Eto, to je to, ljudeki, mi ćemo se sad oprostiti i hodati laganin prema Kauflandu. Da, odjaviti. Da, i ovdje dok izađemo iz Kauflanda javit ćemo vam se i tak ćemo otprilike negdje da. I poslije Kauflanda polako završavati vlog i to je to. Da. Za danas. Eto, možda, možda kažem, budemo vidjeli kako stvari budu stajale pa malo možda i snimimo, vidjet ćemo koliko bude ljudi i koliko čega pa ćemo možda malo i snimiti unutra, ali kažem nećemo se više igrati jer imali smo već show u Konzumu i to je ženska počela nasred Konzuma vriskati svašta nešta, da je došla, ne znam, neka druga osoba ili nešto, to bi bilo ono, dobar dan, izvolite, ili da je došla neka jaka youtuberica, da bi svi skakali od sreće, ali bože moj, tako je kako je. Nećemo to komentirati. Nećemo to komentirati, bilo ljudi... pa prošlo i gotovo. Da. Tako da sad i zarađujemo, i radimo, i snimamo žešće, i tako da, eto. Mi ćemo sad nastaviti šetnju bez kamere. I naravno, onako kak je supruga bila rekla, mi ćemo se javiti pa ćemo probati tući nekako po skrivečki. I to je to. Da. Eto. I to je to, evo, rekli smo sve do tad. Vidimo se. Vidimo se. Eto, dragi naši, brza kupnja u DM-u je bila gotova. Mi smo u Kauflandu na Branimirovoj, kao što smo i pričali. Ali u DM-u smo bili, da znate. Evo, vidjet ćete sve, bacit ćemo vam fotku, evo. Evo ga. Tu. I vidjet ćete, bacit ćemo vam fotkice. Tako da...
ćete vidjeti što. Da, i sada nastavljamo put do prvog našeg dragog tramvaja, do Bukovačke, i ako nam se sreće autobus udostoji, nas smiješi. Da, i mi smo za čas Dominka. Da. I tamo nas čekaju veseli sin, vesela baka i ručak. Da. A mi ćemo onda, još ćemo napraviti u kratki dio zahvalu DM-u za malog beba, će biti isto kratki video. I on će po redoslijedu našeg kalendara premijera. Da. Eto, šta drugo reći, uživamo, eto. U opisu ćete vidjeti koji je datum bio, tako da, da, da znate o čemu se radilo, koji datum. Da, sve ćete vidjeti. U opisu, naravno, uvijek sad pišemo Bogi Ljevaka. I to je to, šta drugo reći. Da. Dosta je vrući, ljudi. I to je to. Eto. A do tada vidimo se u idućem videu. Evo, pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg svjetića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, male mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datom govorim da se zna kad je manj. Mislim da. Da, čekaj, 8.7. je bio. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je